Dejan Lučić, srpski publicista, geopolitičar i teoretičar, rekao je da Srbija očekuje da Trump u dogledno vreme povuče vojsku iz Bonstila, te da će tu bazu preuzeti Rusi. Lučić je izneo svoj stav da Srbija između dve stolice mora da se opredeli za Rusku, a evo i zašto. Ako dođu S-400 sistemi, onda niko ne sme da nas tuče, da nas bije. Ja očekujem u dogledno vreme da Trump povuče vojsku iz Bonstila, a ova vojska Kosova treba da bude čuvar Bonstila dok tu bazu ne preuzmu Rusi, rekao Lučić u emisiji A šta vi mislite, autoru i voditelju Ratku Dmitroviću na televiziji RAS. On je dodao da bi teoretski protivnik tom scenariju mogla da bude Angela Merkel ili njena naslednica, ali da Putin može uticati na njih da shvate da su Kosovo i Metohija Srbija. Komentarišući situaciju u Crnoj Gori, Lučić kaže da kada počnu da ih kolju Albanci, svi Crnogorci će se setiti da su Srbi. On kaže da su Englezi, pre svega Rothschild, odigrali glavnu ulogu u ocepljenju Crne Gore i Srbije. Lučić je podsjetio na svoju procjenu da ima samo 800.000 Albanaca na Kosovu, te da 120.000 njih godišnje odlazi u zapadne zemlje, a da će na Kosovu ostati samo Albanci koji se bave trgovinom droge, rekao je Lučić.